Ne gura me dobro, ja ovaj se već popeo za krunicu, ne, ne please, polomi se nešto, slomi se. Prošetaj buđu ovog leta, jel buđa samo sa cool facama šeta, crvena ili žuta, naruči buđa majicu, odmah. Zdravo ljudi, dobrodošli u novu sezonu Fall Guysa, napokon je tu, napokon je stigla, nove mape, nove kostimi, svašta nešto novo, imamo sad i titule, evo ga, novi season pass. Ima dosta interesantnih nagrada, titule su bacili kao u novoj sezoni, ja već imam neku, nije nešto, ali za koga je dobro je. Nagrade, evo možete budite viking, ovo im je top, ovo im je super, imate i ovo, a šta je ovo, a ovo je slavlje neko, i to je to 40 nivoa, nećete otključati ni pola, u šopu svašta nešto novo kao i uvek. Ček da imamo, gde sam beše ja sam ovde, interfejs, zovem se... klasični klovon, šalim se, to je razredni klovon, znači najveći klovon u razredu. Nova stvar koja nije bila pre tu, možete da birate šta želite da igrate. Da li ćete igrati ono redovno kao što je bilo do sada, ili samo Gauntlet Showdown, znači stalno se trkate, nema ono timski to. Ja sam izabrao to i nadam se da će mi ispasti neka nova mapa. Nove mape su brutalne, odlične, vrhunske, predobro izgledaju, prezanimljive su. Presmešne, prezabavne, znači stvarno su pokidali sa novim mapama, po meni je glupo što su ubacili samo 4, a što ove stare nisu preradili u tom novom fazonu. Znači izgledaju potpuno isto, 90% mapa, ali ove 4 su nove i potpuno su drugačije, mislim da su trebali ove stare, pa ne da naprave ponovo iste, ali bar da prerade malo, da budu u tom fazonu kao srednjevekovno, mislim da bi to bio pun pogodak. Evo je odmah i nova mapa, druže moji, odmah nova mapa, pa kako su ove neke sekire. Valjda ti neće prestiti na pola, neće, prolazim jednu, prolazim drugu, treću, ovo bilo za dlaku. Šta je ovo, neki trnci. Dobro, ne izgledaju veliki, okej, samo napred, samo gas, nestaje, okreći se nazad. Ne, zašto mi dva puta ista gura, ne, dobro, prošli smo, ne. Ajde sad, konzerva ostane iza, ajmo, polako. O, majko, šta je ovo, ajmo kroz srednji. Idemo jedan, drugi, treći, joj, dobro je, skok, lep, o, idemo sad kroz, ne, nemoj da padeš, ne, šta je ovde, poslalo me u nebo negde, šta je ovo, ajde sad kroz sredinu, lepo, polako, lagano, fino, okej, jedan, prošli, drugi, treći, ne, a, brate, šta je ovo, ajde sad lagano, ajde smireno, diši duboko, dobar, gaz, samo utiš liniju i gaz, dobro. Šta je opet ove sekire su easy. Ja, već je pola prošlo ljudi, neću stići, nema sile. Ajde sad. Da može se prođe ispred ovog točka, lezi, ne, u rupu, ne, no dobro, živ sam, ne, ajde, ne, Ivici, ne, ustani, ne, to, ne, malo mi je falilo ovo licno. Evo nas, jeste spremni, ja sam prvi, gledaj ovo. Aha, hoće me neko prestići, mislim da ne može. Kako vi ovako iskočiše, bok te, asu ludi. Vi tamo se sad stvara neka magla kao, dobro, okej, sve super, dobro, idem. Ovo ću preskočim, dobar sam. Možda bi bilo loše, čak to jest ne bi bilo loše da ovog pustim malo da me udari, ne, vrati me na početak, ne. Skoči kretenu, ne, poprestari, ja sam posljednji, okej. Idem sa posljednjeg mesta, valjda ću nešto video. Jao, kao da nisam igrao 6 mjeseci i nisam. Išao sam s pogrešne strane, tako da me udara i vraća nazad. Otkud ovo? Ovo nije bilo tu pre. Ovo nije bilo tu kad sam ja došao. Dobro, ovo sam se provukao, znači nisam zadnji, nek sam predzadnji. Ja se nadam da će ovdje puno da greše, ja ću tu da prođem dobro. I onda će biti okej, evo me. Naučio sam foricu tamo i za onaj zeznuti deo. Ovdje samo kao malo legneš i to je to, prođeš. E sad gledajte, pazite, idemo, znači idemo i legnemo. I... Dobro! A, skoči, bravo, dobro je moglo i bolje, ali nema veze. Aj, prijatelju, koji će biti bolji? Ja sam ga malo zadržao kao... Dobro, dobri smo, prolazimo! Možda, sigurno, možda, prolazimo! Prošli! Bravo, dobar sam. Okej sam, nije loše. Nije loše, prijatelji moji. Nije loše, dragi drugovi. Sad će ti izbaci sve, ali ne i mene. Ovo ne volim baš, može da bude i dobro i loše, ali dobro, ajde dok sam prvi, mislim da možda bude okej. Dobro je, samo bitno ići po sredini. Dobro je, i dalje sam prvi. Bacimo se napred, okej. Dobro, više nisam prvi, ali nema veze. Moramo ići ovamo, ovaj neki će ići tu dole, onda će da ispadnu.
Dobro. Ok, prošli smo. Bravo, legende, vidi ova dvojica. Ok, nema veze. Oni su tu prvi, ja sam ono iza njih. Dobro je. Ajdemo ovamo. Mada možda ovamo i nije bila dobra ideja. A ona je pao, brata. A, hoće ovdje da skoči. Neće, zezno sam ih. Zezno sam ih, ha ha ha. Zezno. A, oni nisam zezno. Dobro, nema veze. Ja i on smo za sad najbolji. Evo nas. Dvojica. O, ne, hoće me zeznuti. Hoće ovo krenu da se okreće. Dobro, neće puno. Dobro je, dobro je, dobro je, okej. Ne, ne! Dobro je, dobro je, okej, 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 nigdje, o, kako si bio sreće, nisam pao. Čekaj, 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 ovo ćemo podignemo, pa će da se spusti. Pa... Zašto se ne drži? Zašto neće da se drži? Zašto se ne uhvati? Preglupo, brate, ja sad ću, sad neću preći, 100%. A imao sam čisto ono put do pobjede. Znači, ne treba se vatam nikad na držanje, ne imamo držanje ništa. Išao, ovaj si izvrno skroz. Sad će ovaj da izvrnu. Kad bude skočilo njih 50. Viš ovo. Da li ovo iko prođe sad kad je ovako izvrnuto non stop? Viš samo ispadaju dole. A, brate, jeste realni. Pa jel shvatate vi da... Vidi što će me gurnu, molim te. Vidi, vidi, molim te, oni samo tamo skaču, brate, ovi. Mi ništa, vidi ovo. Možda i bolje da ja skočim. Pa neće ga nikad da kriviti, samo dolaze plavi. O, majko mila. Hoće li se ispraviti ikad? Pa ovo nikad se neće uhvatiti, zašto se ne hvataš, kretenu? Jel ovo radi uopšte ovo hvatanje? Ne vredi, izgubili smo, gotovo je. Onaj se nikad ispraviti. A evo, sad se ispravio. Opet se nisam uhvatio. Ja sam preglup, brate, ne treba se hvatam, izgleda. Poduvo, izduvo. Evo i malo poena, drugi level, nije loše, moglo i bolje. Ajde, probat ćemo ovaj redovni. Da imamo šta će tu da bude, ali može tu neka nova mapa, molim vas ljudi, dajte da vidimo nove mape. Idemo, juriš! Ok, ovu mapu volim, ova mapa je brza, ovo lagano. Vumbu, i onda vumbu, i onda dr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 d
da ove da okrenemo i op, ispali, okej. Okay. Sad treba gledati gde nema lopte. Lopta je najbolja ovde, okej. Okay. Ispuca i tu. Menjamo stranu, idemo ovuda. Lopta je tu, menjamo stranu, idemo ovuda, lopta je tu, menjamo stranu, idemo ovuda. Dobre, rekao, sad će i ovde biti lopta, brate. Okej, okej, opet oska kutanje. Idemo ovako, vum, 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 ustani, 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 digni se. Ne, ne, izbaci! A, da, izbaciše me. Beži, prolazi. Dobro, prošao. Ajde, poskočit ćemo ovuda. Op, dobro je. Begaj, dobro je. Ja, on dok se popne, druži, su ovi svi ispali, jesu. Ali dobro, ajde. Mislim, ispali, završili. Evo ih, begaju, vidi još što te gura, kao. A možda te gurne tamo? Eee, možda te gurne ti pomogne. Ehehehe, nisam to znao, viš kako... O, o, ne, lopto vamo, nemoj... Dobro je, nije. Joj, joj, bit će za dlaku, bit će za dlaku, joj! Dobro je, gurnula lopta i prošao sam! Ha, ha, gurnula ih lopta. Joj! Okej, šta znači ovaj krug? Ništa, nema nikakvo značenje. Neću da izađem, hoću da ostanem. Guri! Guri sve, guri govna! Guri dole u... Šta je dole, lava? Vjerojatno je lava i oni izgore tu i nikad se ne pojave, vjerojatno ne prežive. I ja opet ovo, ja opet ovo, izduvat ćemo izgled opet. Ali pazi, ja sam toliko dobar na početku i na kraju, dovoljno je jednom da zezneš i onda svaki put ćeš da zezneš i to je to. I sad, odošli svi tamo, ovo se klati, nema veze, mi smo tu. Kako ovaj leti, brate? Džida, džida, hekler, hekler. Ček, kud je bolje ići? Ovo, ovo da izgleda i nije. Ali padaju ljudi, dobro je, okej, okay. Sve je okej. Okay. Tu smo, među prvima smo. Sad će ovaj da se nakrivi vamo na levo, tako da je možda bolje da skačemo na desno. Jeste, okej, okay. Okej, okay, tamo stoje dvojica, o, dobar, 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 o, ne, hoćemo pobići, neće, dobro je, dobri smo, okej, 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 i bilo posljednja deonica, jeste, jeste, i ovde ga da, ovde ga izduvam, ovde ga pozoriš, koliko je lako kad je malo ljudi, brate, samo skakuj ćeš fino i to je to, o ne, o ne, o ne, o ne, skoči, onaj nije skočio, sad će se izvrne, o ne, dobro je, možda da bolje idemo ovamo, jeste, op, to je to, među prvima! Svi ga držim. Ne, ja ne znam ni da, ni da držim ljude ovde, ne vredi. Ne vredi, odustajem od držanja, od skakanja, od hvatanja za ruke, odustajem od svega. Evo je nova mapa, Hoopsy Legends, znači, isto je preskakanje obruče, ali je u ovom matvarom fazonu s ovim preprekama. Viš, moraš da dovučeš prepreku, to je to, ne ovu prepreku, ovu pomagalicu, poskočicu i onda da skočiš. Dobro, sto, mislim, izda će biti zanimljivo, ajde vidimo sad, aha. Odavde ne može, mora se dovuče osranje. Ajde, ja ću da skačem, a vi vucite. Što mi piče 06?
Ne mogu da uvatim, on hoće da skoči odavde, ali ne može. Ava je uspeo, kako si uspeo, prijatelju? Se može s ovog, ne može. S ovo može odgurat nekako. Aha, može, evo ga. A ja odgure njemu. Ja odgure njemu, brate. Pa nije fora njemu da guram. Šta da radim sad? Eno tamo imaju dva. Ali ne može ni u jedan doći. Aha, dobro, prošao sam kroz jedan, okej. Šta sad radim? Ne možu. Aha, aha. Ček. Da se možeš popeti. Popri se! Evo ga! Prošao, bravo ja, legenda! Dobro, prošao sam kroz dva. Može li negdje da se stvori ovaj obruč, molim vas? Molim vas, gospodo. Znači, ne treba ga gurati nikad, nego čekajte drugi guraju. Zašto nema obruča ovdje da se stvori jedan? Ne, fuck. Jel može odavde? Ne može. Jao, sad će mi odavde ovaj skočiti, a? Neće, failovat će, predaleko je. Evo ga! Prošao, bravo! Dobro, četvorice su prošle za sad. Hoće mi ovaj namestiti ovo. Jel prošao? Nije, fuck, kako sam ja ispao? Ne mogu, nego previsoko je. Jel prošao? Jeste. Kako me, šta me bacilo? What the fuck? Šta? Meni treba još tri. Da nađem tri. Ovo još i dalje se nije završio. Ne, treba neko da gurne, nema sile. Ne, kako sam ga gurno onda prođe? Ja, beži bre. Beži bre, igra laže. Je li moguće ovo da proći? Nije, naravno. Ah, fuck. Evo ga, prođi, potumbaj se. Dobro, protumbao se, koliko bi treba, još dva? Ah, fuck, gde da nađem još dva? Kako se popnem ovde? Ne mogu tamo. Aha, jednoga ovaj, nikoga ne vidi, nikoga, please. Dobro, pali su, ha, glupari, pali ste, glupari. Please. Ne, preloše, moram se popnem na ovo sranje. Ostalo je još pet mesta. Ja imam pet obruča. Ode ovaj, dobro. Ajde, poprićemo se ovde. Ne, kako sam pao! Popri se. Dobro. Čekaj. Evo me! Prošao sam obruče. Ajde, imo. Još dvojica, prijatelju moj. Još dvojica, da. Da vas vidim gde ste, aha. A ovo je zlatni neki, možda ovaj vredi dva. Ili je ovaj prošao pa je zato bio zlatni. Još dvojica, ali je zeznuto ovo, brate. Baš je komplikovano, znači. A vidi, ovo se diže ove kao prepreke gore i... Baš je zeznuto, brate. A ovaj odustao, nema ništa, a? Gotovo, kraj! Ušao sam kao u top 50. Jel moguće da sam bio osmi? Pa i nisam baš. Napolje, ispadajte, govorari, ispadajte, napolje! Jao, sad ovaj futbal. Gde su mi autići, brate? Imaju dve lopte, jo majko. Nabodi je glavom. Da ode tamo. Ovako. Nabodi je. Pobedu naš gol, brate. Pa ne. Ne, ovo je dva gola. Neću mu dati nijen gol. A možda loptu nabodemo nekako da ode u suprotnu smeru. Sve izdali jedan gol. Jesu, evo ga još jedan. Pa i sad. Ovo je promašio, ali glup, mogu da da golčinu. Zašto lopte sve idu na naš posao? Ja mogu da je nabijem glavom pa da je gurem tamo. Nabodi je. Nabodi je, bre. Gde je druga lopta? Ajde tamo lopto, ne! Zašto lopto? Sad će neko da je. A, majko, milo, kako ovako slabo ide? Evo, dali smo i mi gol, dobro je. Ja samo guram ovu loptu. Bravo, legendo, bravo, sad će se sklizde. Op! Ne! Kako je skino? Skino je sebi u gol! Bravo, majstre! Tamo lopto. Ne, preskočilo me, kako me preskočilo? Ne, vratite. Što rade ovi? Vratite loptu, ne, ala glup go, ne, dobre, ne, brzo, ne, dobro, ide tamo, dobre. Udari glavom, bravo, hoće ovdje krene, neće, ovo ide tamo, jao, ne, u dugo. Kako sam promašio oko glupo? Jao, sad će obet da nam uđu u go. Ne daj, prijatelju, ne daj. Čekaj, tamo su plavci, ovdje su žutači. Dobra, ona ide, rola se. Jo, brate, ali on napeto, znači za jedan gol, gledaj ovo. Ajde, please,
Ne, pa kako je odbio ovako jako? Kako je odbije? 3-1, dobro. Ne, evo ga čizgo, evo ga čizgo sad 100%. Ne, ne. Lopto, jao, ne. Moram da izdržim 8 sekundi. Samo da ne padne druga lopta, a? Ja ću obranim, ja moram da branim. 3, 2, 1, nećemo da uspeti. Hoćemo, uspeli smo. Jupi, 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 jupi. Dali smo 3 gola, jupi, jupi. Bravo, bravo, bravo. Uf, usralo nas je, brate, samo tako. Ali smo primili preglup gol. Odoše plavci, zbogo plavci. Ostalo nas je 8. Au, druže. Au. I jao, sad će biti napeto. Sad će biti borbeno. Sad će biti zeznuto. Trka za krunu. Trka za krunu. Fall Mountain. Trka za krunicu, trka za krunicu, za krunicu, za krunicu, trka za krunicu, za krunicu. Da li ste ikad uzeli krunicu? Da li ste ikad vidjeli krunicu? Dođete i uzmete krunicu. Ajmo gas. Idemo ja ću ovom desnom stranom možda, a? Ajmo, trka za krunicu, idemo. Lopta ide. A, lopta će da ovo okreće. Dobro je, prošli smo. Lopta idu vamo, pa ću ja da odem ovamo. Dobro. Lopta je otišla tamo, nije me zgazila, ovo me nije udarilo, dobro. Preletela me je lopta, okej, ide vamo jedna, ide ovamo, u ovo su brze, u ovo su brze. Jao, jao, jao. Nemojte me, dobro. Skoči, skoči, zašto me ovo gura, ne gura me dobro. Jao, ovaj se već popeo za krunicu, ne, ne, please. Polomi se nešto, slomi se. Ne, bio sam tako blizu krunice, vidite ovo, na 5 koraka, onda je promašio, ja bi uzu krunicu. Ne, ne, zašto ga ja, mogao sam ga ja pogoditi da uzmem krunicu. Ne, ne, bi falilo mi ovo licno, ovo licno mi je falilo za krunicu. Jao, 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 u petoj rundi. Jao, malo mi je falilo za krunicu. Jao, malo mi je falilo za krunicu, ne. A, šteta ljudi, bio sam jako blizu. Ali nema veze, to je Fall Guys, druga sezona. Lupite like za zamalu krunicu. Lupite subscribe na ovaj nevratni kanal. Pogledajte Among Us, snimali smo Among Us, ljudi, prejaka igra. Imate na kanalu mnogo klipova. To je to. Do sljedećeg viđenja, budite dobri. Do nekog sljedećeg prije. Imate brzo, da, giveaway na Instagram, požujte zadnji sekund, uvatite. Supreme Nexus na Instagram, imate sliku. Četvrta ili peta po redu, brzo samo lajkujete, prijavite se i možete osvojiti neku super nagradicu. Supreme Nexus na Instagram, zapratite odmah, imamo se uskoro. Kupite nešto SN shopu, ćao! Mnogo je teško dobiti SN proizvode van Srbije. Ali tome je sada kraj, naručite SM proizvodi u specijalnom shopu za zemlje EU. Stojeva ono majica, Supreme Nexus dukse i poruči odmah!